Izgleda da je tako suđeno. Izgleda da smo osuđeni na večnu patnju. Niči zaslužen. Šta misliš da bi nam otac rekao da može da nas vidi sada? Mislim da bi nam rekao da se čuvamo, bratski. A šta misliš da bi nam rekla majka da može da nas vidi još jednom? Mislim da bi rekla da nije ponosan što je rodila đavolje dete. Molim? Nismo sami, Viktore. Ona je tu. Prati nas. Gde god da pođemo, šta god da uradimo. Ona nas prati. I čini nam živote nesreće. Ne razumijem o čemu ti pričaš. Marta je umrla još pre roditelja. Kako ona veze ima s tim? Kad se rodiš kao đavolje dete, ljudski život ti samo predstavlja prepreku. Ona nas nikad nije smatrala braćom. Ona je samo htela da nas se otarasi. Tako ispada. Kako možeš tako pričaš o Marti? Ona nam je sestra, jebote. Bila nam je sestra. Sa tom nešto ozbiljno nije u redu. Vidjet ćeš i ti. Samo je pitanje vremena. Ali nemoj da se iznenadiš. To neće biti ona stara Marta koju ti poznaješ. Ti si načisto poludeo. Alo? Reci. Slušaj me šta ti govorim. Bolest od koje boleš nije česta pojava. Čak šta više, veoma je retka. A da ti ne govorim o tome koliko je opasna, ja znaš i sam. Sve što vidiš i sve što se dešava oko tebe, dešava se isključivo u tvojoj glavi. Sve dok lijepo piješ lekove, onda se vraćaš u realnost. Želim da izgubim i tebe. Svi su nam pomrli, Stefane. I otac, i mama, i sestra. Ti si mi jedini ostao. I zato te molim, kao rođak brata Stefane, uzmi i popi lekove i ispuštaj tu terapiju. Viktore... Nema Viktore, uzmi i popi jebene lekove. Ti ne razumeš. Ovo nema nikakve veze sa mojim lekovima i terapijom. Ovo se stvarno dešava, Viktore. Zar stvarno misliš da je smrt naših roditelja i sestre slučajnost? Slušaj me. Nema šta da te slušam. Ona nas progoni. Ubila je i oca, i majku, i sad hoće da se reši i nas. Ja možda jesam lud, ali znam šta se dešava. Znam da je duh Marte još uvijek među nama. Ali to nije ona stara Marta koju mi poznajemo. To je nešto sasvim drugo. Nešto mnogo zlobnije. E, znači, ne mogu da se raspravljam. Gotova mi je pauza.
Vrati ću se sutra ujutru, rano, molim te uzmi i ispušti me i popite lekove. Jer u redu. Stefane? Stefane, si tu? Stefane? Marta? Ko je tu?
podsjetimo samo za one koji su se razbudili, nadam se da jeste konačno svi. Pričamo o tome šta sve prvo muškarci prvo primete na ženama, dva puta sam rekla prvo, ili što uopšte ne primete. Mi se jedno toliko trudimo, toliko vodimo računa o svim tim stvarima, da li je kosa u redu, da li su nokti u redu, jao vidi, razmazala mi se šminka, a vi ne primetite. Svi, ja kad bi se sad iz plave prefarbala u narandžasto, vi ne bi u životu primetili. A dobro, to bi ne, ne bi. Ma bi, ali one ispucale krave i to nema šanse. To, ja mislim da nijedan muškarac ne može da vidi. Ali pazi ovako, pre nego što krenemo na neke, da kažemo, fizičke stvari koje vide muškarci prvo na ženama, aj prvo da vidimo kakve to tipove žena muškarci najviše i vole da primete. Opa, ajde, živa nisam. Evo, pazi ovako, ono na što prvo padnemo jeste, znaš, onaj kao 21. veki, borili smo se za ravnopravnost i tako dalje. Dakle, kada žena zavede muškarca, ja mislim... Stefane, preplašio si me, jebote, si ti normalno? Šta radiš uopšte ti, što ne spavaš? Alo, me čuješ? Ko je tebi? Ne pogađa, opet nisi popio leko, a? Stefane, šta radiš sa tim nožem? Mislim da je vreme da odložiš taj nož po strani. To sam ja, tvoj rođeni brat Viktor. Molim te, odloži taj nož, mislim, ne znam za šta radiš.